Ja snijem. Stvarno? Ajde, dobro, pa sad za čas svima. Evo, jesi rekao da ćeš ti da otvoriš? Pa nisam, ne, zato što... Sve si ispekao papir ovdje. Pa kafe. E, se čuje dobro, misliš da vata mikrofon dobro? Ako ne vata, neka načulje uši. Čuje se, čuje se. Mi smo najavili vlog o Roland Garrosu, ali ja ne mogu da izdržim da ne krenem sa ovim Roland Garrosom. To je ta poezija. To je ta poezija u pokretu. Reci ljudima dobar dan, reci ljudima nešto. Opa! I ko je tamo sa te druge strane? Ne mogu da me neko zove sada, je? Da. Valjda ovo snima i dalje, sve normalno, nego ne vidim tebe, dobro. Je vidio? A to je ovaj Matin. Da. Vidi, brate, ovaj, zaslužio si ovakav rekit. Ti kao veliki naš poznavalac. Poznavalac. To mora da se, da. Nemoj da ti sad nabijem tenziju, ja, znaš. Ne, to je. Aj. Gde ti maska? Ko? Maska. Jeba, ti maska. Budala je. Opa, Ramović. Homran. Ode Homran. Hvala. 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 Kaži nešto Roland Garrosu, ovo je vlog o Roland Garrosu. To je... Pomeri te noge. Pomeri te nožice dole, šta si zviga? Čekaj, brate, ne znam hoda, a znaš ti, ne mogu hodam pričati ti kad ugasiš kameru, ozbiljno. Ali ozbiljno stvari, evo. Dobro. Za ovo mora se gasi kamera, stvarno. Samo čep, prvo čovjek koji zna nešto. Jede, hoćete vi da igrate ili ja da, šta radim ja? Šta kažeš? Ništa. Ajde, udiriš dve lopte. Ništa, udiriš dve lopte i gotovo, nema ovdje šta za slika, realno. Aj, Kolo me uzbudio šta je rekao sad. Onda da ne ponavljaš. Da. Ajde, daj mi odavde, od pozadi. Daj mi to, to! Noge! Vidimo se kasnije. Stvarno ćemo pričati o tenisu kasnije. Ja nam ga drugar neki... Hej, Adrenović. Dobio prvo. Ko je još igra naših juče? Rukeca. To je taj zdrav život. Kako se praša? Posle sport, inhalacija. Kako se praša? Ne znam, idemo o lave sad da vidim kako će da bude. Ajde, ti si traži da se pali kamera, da nam izraš meč, ajde. Pa htio sam rezultat samo da kažem, da se mogu pohvalim. U tri seta uze gem. Tako je. I to na 30 fore. Da, na 30 fore. Da. Uzo ti je gem. Uzo je gem kaka na 30 fore. Kaka si, kaka... To je onaj, kažem... ono što si vidio, jedno što sam odigrao, što to pasi... je bilo ovde. A... Imao si dva forehanda ozbiljna. Ozbiljno. A čekaj, backhand prvi. Nisam vidio. Kombinacija 1-2. Nisam vidio. Tako da se nije ni desilo. Ja, što me nervira je. Nije se desilo, izvijem. Ja sve pokušam da te pohvalim malo pred ovim prevarantom. Nema. I dva puta prečekaj. A dobro. Nije, ni jedna ta mogla da uđe, ona moja. Nije, ovdje je Vlado bio na lopti, vratio, pogodila s gornje strane. Evo, Vlado je objasnio. Ja, gdje mu je ruka? Vlado je objasnio zašto smo izgubili. Prvi full, posle ko zna koliko. Moj dragi Vlade, Vlado u vlogu si. Baš mi je drago. E, Vlada igra u ovom dresu, si došao nekad u drugom dresu, u dresu ovih 7 godina futbala? Možda dva puta. Nisi, lažiš. Ali nije doprinio nekom kontinuitetu. Evo su dva stručnjaka za tenis, Vlada Mijaljević i dve Vlade, Todorović. Koji igra finale Roland Garros? Ne smijemo da prognoziramo. Ajde, pite me za 9 dana. Ajde. Djokovic i Cipas kao prošlo. Bravo, ja sam rekao, ti? Nije isključeno, da, samo što... Ja mislim da će opet da se promeni nešto. Na njihovoj strani žele. Čele, ti? Da ću ja. Ti, sam sam se sjeća kod Gera. Vi pogađate za koga sam igra. Ajde.
ajde da pričamo dok ne padne mrak. Zapravo, moramo. Mi smo hteli da sačekamo kraj Alcaraza i Ramos Vinolasa. Vinolas imao meč loptu u četvrtom setu, tie break, peti set 3-0, sad je 3-3 trenutno, izjednačio Alcaraz na 3-3, tako da dok se ovo ne završi, mi nećemo znati rezultat, verovatno, ali pazi, realno što pričamo sve vreme, da polako, Alcaraz okej, znači jeste, ali čekaj, vidiš, protiv Vinolasa već prvi monotest. Štuca, ozbiljno, tako da vidjet ćemo, možda i ne prođe definitivno. Mislim... Pa dobro, da, ali lagano, evo i Cicipas se za malo izvuko, gubio 2-0 pa je preokrenuo. Cicipas, Zverev danas, 2-0, 3-2, da, odigra, čovjek, da. Bože, ali je sim protiv onog Varaljasa. Ugo Carvalho. Varaljas, znači peruanac je 2 seta igra, znaš, mislim, pojenta ono što stalno govorimo, Grand Slam, 3 seta, 3 dobijena, to je nebo i zemlje, okej. Okay. Dobro, oželi si mi ovoga lagano, 6-0, 6-3, 6-4. Posle 0-2. To je današnji rezultat, nego za prvo kolo. A da, misliš prethodno kolo, da, izvini. Prvo kolo. Ništa, ajde prvo da mislim, zapravo nolite. E da, ajde da samo razjasnimo, vidim da je nastao pakao oko toga što niste mogli da gledate Đokovića meč, dakle... Eurosport Srbija zapravo nije Eurosport, zapravo je deo sistema Eurosporta i nema svoj program. Srbija nema svoj sport, svoj program. Imaju programi, što kako je to ono, bubetina je na zidu. Stoji tu već 3 dana. Znači, vjerojatno je ovaj morte već. Da, moguće, zalepila se. Imaju, ne znam, Nemci imaju, Francuzi i tako, imate britanski, internacionalni, ali opet neke velike države sa jačim ekonomijama imaju svoje eurosportove, Srbija nema i većina zemalja nema, tako da Srbija dobije ono što dobije od internacionalnog eurosporta. I to što daju, to se emituje. I to što daju. A ide Giro d'Italia koji je na globalnom nivou jako čuveno takmičenje, jako poznato takmičenje i uvek je tako kad je Roland Garros, dakle, jedan deo imaju samo dva kanala, jedan deo ide na kecu ide tenis, na dvojici ide biciklizam i koliko ja znam, na kecu uvek ide sa Šatrijeja, sa centralnog trenera. Anoli igrao na Lenglenu, dakle. Tako je. I bio je poslednji set. Poslednji set je bio nešto, i to... Da, pred kraj. Da, na 1-1, valjda, nisam siguran. A Zverev je odužio protiv Baeza. Dakle, zato, ali to jeste koncepcija ti televizije da vi kupite njihove playere. Da bi oni mogli da gledate sve meče. Sad, mi imamo neke kombinacije, streamove i tako dalje, pa smo mogli da gledamo, ali eto da znate da nije krivica ljudi sa, pardon, ovdašnjeg aerosporta. Prosto to tako ide. U svakom slučaju, Nole je dobio onako stabilno. Nije tu bilo nekih pretrano velikih problema. Jednostavno, to je na neki način očekivano da sada onako lagano gradi igru. Naravno, nismo ni mogli da očekujemo da će imati isto tako lagan, uslovno rečeno, posao kao protiv Nišioke. Ali, sa druge strane, to izgleda jako, a bežiš, opet gubane. Što leti ozbiljno. Ali opet, sa druge strane, znaš, to je manje više to. To je onako dosta kontrolisana partija bila. I nije Molčan sada, ne znam ja kako, svetsko tenisko čudo, znaš, jako se najavljivalo, jeste super igrač i levoruk, i možda bude to jako nezgodno. I sada ovo sa Vajdom, cela priča, ali očigledno to Novaku nije preterano smetalo i... Pa ništa, pazi, prva dva seta, vidio si, mislim, Molčan je generalno po vokaciji defanzivac, preveliki, i ako ti se malo stegne ruke u to defanzivi, to je šta ti mati, šalješ te kratke lopte, to je, oto to će, pustio ruku malo u trećem setu, vidiš, Nole je u trećem setu propustio priliku da digne nivo, čak je malo popustio, kalirao je malo, tako da je prvi set protiv Nišioke i posljednji set protiv Molčana, to je bilo vrlo slično u principu. Sa tim što je protiv Nišioke ipak pronašao ritam nakon trenutka, ovde nije do kraja. Jeste u taj break. Što je super. Što je super protiv Cicipasa, odigra taj break isto kolo pre toga, jel tako, protiv Ruda. Vidi, ovako je najbolje da jedan set dobije u taj breaku. Da prođe i taj moment, da znaš kad je malo ono, kad se stegne malo i znaš, mislim, za sada sve kako pričamo. Ajde, odmah da kažem, protiv Bedenea, u sledećem kolu. Pa, mislim, znaš, treba li tu bistriti bilo šta? Bedene me uzima... Promašio sam za Nišioku, obrkao sam se, rekao sam 5, a bilo je 4.
BDNM uzima... Ajde, koliko? 7. 9. Ok. Fića, Krajinović je dobio bor na goju, prvi set napeto, drugi 6-2, pa je dobio bor na treći, onda je kalirao bor na, više nima snagi, 6-1 četvrtom, tako da... Mislim, nevjerovatno da Filip nikad nije prošao treći kolo Grand Slam, to je ono što je potpuno nevjerovatno i to je stvarno, majstor je sada stvarno protiv Ožeja, apsolutno može da se igra, dečko je i te kako ono, pobedio. Samo ne treba da ga pustiš da se razigra, znaš, da ga vratiš u meč, kada je na konopcima, to smo videli u Madridu, to smo videli u Rimu, kada je na konopcima, treba da ga dokrećiš, jer on, ako bilo kako, slamčicu spasa ako uhvati, on će da se vrati, on će na forehandima da zida svoj tenis i može da napravi problem, jer generalno ima safe mod i može uglavnom uvek da se osloni na jako kvalitetne servise. E sada, na šljaci videli smo da Opelka, na primer, nije mogao da probije Filipa. Verovatno ima modalitet i fiće kako da reši te servise, da. Ožile sima, ali o tom potom. Znaš, ima da. Šansu, to Maš, stoji absolutno. I te kako je moguće da se igra. Ajde, nećemo moći da prokomentarišemo Nadala, on počinje protiv Mutea posljednji meč. Ti pogledaj šta se dešava ovde. Upravo sam to i uzim. I vidi, Dimitru dobio Bornu, Dimitru vodi 2-0 protiv Borne, Ćorić onako vrlo sigurno, pa je... Mislim da tu teško može da se izvuče nešto. Borna. I to su u principu najvažnije mečevi napravio danas. Napravio je Alcaraz break i servira za 5-3, a 3-0 je bilo Dimitru Ćorić. I to je bio onaj prvi sve što kažeš ubedljiv jako, 6-0 i onda 4 pa 3. Tako da eto, i ostaje bez goriva Ćorić, ali hvata zalet. Verovatno će sada Borna propustiti travu i pripremaće se za beton iz tog razloga što on koristi protected ranking i neće da ispuca mogućnost igranja količine turnira bez potrebe, znaš. I mislim da ga, jel snima, jel sve okej? Okay? Ja snima. Izvinjam se. Ja snima. Ne znam zašto sam uopšte pitao. Ne? Kusta nastavim snimanju, ne znam. Ove, da. Zverev od 0-2, to sve okej. Bajez je nezgodan, Bajez je meni... Al kakav pimper, bože dragi. To je, ali nema tu neke velike razlike po meni u odnosu na Švarcmana. On će da nauči da udara. Ima više energije Švarcman, Baez, diže, bre, balone. Klinac je, naučit će da igra ovako agresivnije. Znam, ali kod igra eto do 14. Nekad tako, znaš, mislim, čekaj bre, polako. Ali dobro, okej, radi. Mislim, svaka čast, došao je dečko dok je došao, znaš, mislim. Ne mogu ja sa njega da nešto kao previše kritikujem. Znaš, možda kažeš, pošto ti nisi sa tim balonima došao dotle, ali okej. Tako tenis, tako kad smo kod balona, Nori prošao. Nori je prošao, dobio je Kublera moćnog, lagano 3-0, Hačanu dobio Deljena i okej. Okay. Znaš na koliko španuje Nori? Koliko? 14. Pa dobro, da. Da, meni je ono da ostalo to Vlandrijevo na 11, znaš da, što da, je da. To je ta priča. Korda ga ske igraju. Sad u ovom trenutku, i to će se vjerojatno završiti dok se ovo bude emitovalo. 1-0 setovima vodi Korda, otom potom. Ajmo da vidimo, dame, nije bilo nešto od ovog što je završeno, Ema je izgubila. U Sasnoviću Ema se provukla. Dobila je prvi set, dobila je prvi 6-3 i onda je bilo 6-1. Ema se protiv ove noskove, ove čekinje, jako mučila i izvukla nekako. Mogu izgubiti 2-0 lagano. Lele je prošla Fernandez. I naravno Olga izgubila, ono što je najvažnije od Tajhman, ali dobro, mi smo to najavili, realno. Ja se nadam da bi Tajhman mogla uz onu povredu od prethodnog turnira, eventualno, znaš, da možda to još nije onako kako treba, da neće biti u takvoj formi, ali i Olga 4 meča strašno odigrala i umorna je i verovatno je sada, mislim, u drugom setu je to posebno bilo vidljivo, ali prvi 6-4, da nije imala neku objektivnu šansu da nešto napravi, u drugom je baš onako otišlo dole, ali opet drugo kolo Roland Garrosa posle tolike pauze, posle povrede, posle sve kvala. To... Tako je, posle hvala, pa kažem, 4 meča je odigrala odlična i nadamo se da će za beton da proradi onako kako treba, da. Kako može zapravo. Dobro, Ani Simova je dobila Donu, očekivano sa 6-4-6-1, Zarenka prošla, Stevens je dobila Kisteu, to je onako malo ipak interesantno. Da. S obzirom na to kako igra Stevens trenutno, Kerber je dobila Jacquemot. To mi je jako drago zbog Angelique. Jeste, ja volim Angelique. Ona meni baš ono,
da. Fighter veliki. I još ovih par rezultata, ajde, to ćemo da vidimo. Pa nema, Gračevo dobila Ajlu i Belinda dobila Bianco Andreescu. Da. Aj, pre nego što samo najavimo mečeve za sutra, jer vi koji ovo budete gledati večeras će vas to zanimati, naravno. Ja moram samo kažem nešto za Nemik. Da, juče su bili Congini i Simonovi mečevi i Conga je imao onaj moment ono sa plakanjem i tako dalje i bilo je stvarno baš onako emotivno. Yes. I super je bilo na kraju ono što smo spremili, to mi se baš svidilo, to je zaslužio. A Simon protiv Karenja Buste, ono noćas, ja već onako, pošto sam rano usto bio, i spava mi se ovako, oči ovakve. Ono, odavno nisam video onakvu atmosferu na teniskom meču. Ludilo je, stvarno. Ono ludilo je bilo nešto što apsolutno su preterivali, znači Busto su razvaljivali nekim trenucima, što ne kažem da mi je krivo. Mislim, znaš... Pa dobro, to je domaći teren. To je domaći teren, a i to je... Busta. Znate o čemu pričam. Tako da... je sve, stvarno, ali to su ti posle ponoćni mečevi, znaš, to su ostanu oni ludaci. Ostanu kuli, da, baš, oni što hoće se, da gledaju, da zevaju. I Disney se otvore potpuno, znaš, i to je hao, znači, ljudi stajali, na tenisu ljudi koji stoje, malo ih natreba da sednu, oni sednu, znaš, ovo, ono, i drago mi je što je dobio, jer da je izgubio, onda bi mu pravili opraštaj noći, što bi bilo idiotski, da to pola dva ujutru, znaš, ono, opraštaj ne bi bilo. Pa žurka, čekaj, Bob Sinclair svira na Pušta muziku da, na... Da, e, što je spot snimio. Da, povedu njega i... Ne, do ujutru imaju neki after posle, znaš, kao 11 mečaju, ne, kao after. Idemo dalje. Ove, i još jednom sam moram da kažem, samo sviđa mi se, primeti si ova grafika, ova statistika, ovo koju izbacuju za ove pressing poene, važne poene, to je baš dobra fora, odlična fora, jest. Jer to kapiram da, mislim, jako je zapravo bitan taj moment da znaš koliko je ko dobio poena na 30 soba, na 4 soba, na džusu, na 40 i tako dalje. To ti pokazuje kako hendlo je nekim trenucima, ali ima nešto malo? Pa ne, nego hoću samo da kažem da je Miša Kecvanović prošao dubu. Oni Morosu dobili Basilašvili i Sousu. Kako tebi sviđa ovo što se igra dubu u dva seta? U dva seta? Na slam, da. U dva dobijena seta. Pa to, da. Pa mislim dobro, što sam. Meni korekno. Za Wimbledon ne. Na Wimbledon mora sve. Ne znam. Setovi za sve par. Ti znaš da ja nemam taj nisi problem. Nisi poklonik da. Dubu. Ne, nisam poklonik, nego mislim, okej, to je. Ma dobro, šalu na stranu, ali ovo je dobra mera za Dublove, znaš. Mislim da je to... Pa dobro, ali ali igra se, nije prvi put da si igra da dobijem. Nema, nije, nešto, nego mi sad hvala na pamet, da bi te pitao, onako, generalno, prokomentarišem nešto više. Okej, ajde ovako, sutra se otvara Đere Medvedev u 12. Šta ćemo sad? Jel misliš da će dobije vas? Ja mislim da može. Ja mislim da može, a da li će? Hoćemo, budemo hrabri, ja ću kažem dobit će. Pazi, ali ovo što je Medvedev protiv Bagnisa odigrao, malo mi je smanjio optimizam, znaš, da Laslo može, pošto je stvarno odigrao rutinski. Ali pitanje je da li će Medvedev i sutra tako? Pa mislim da hoće. Mislim da je bolji, da. Ali opet, pazi, ono što sam ubeđen je da će to biti borba. Pa dobro, ali Bagnis je šljakaš koji nema problem sa dužom razmenom i svim, znači nije uspeo da ga zamori. Zato ti kažem, nije ono neko ko je zaluto pa kao Medvedev ga lako sredi, nego je ozbiljan šljakaš. Ne, naravno. Ali 4 seta, 5 setova, apsolutno i stvarno mislim da može sad da loće. Nešto da se otkine, da. Da, to je okej. Miša igra protiv Bublika. Repriza Madrida. Repriza Madrida, realno ne bi trebalo bude problema uopšte. Neka bude isto kao Madrid i bit će krutno. Pre tog meča na šestici igra Alex Krunić protiv Kudermetove. To neće biti lako dobiti, ali okej, opet isto. Isto kvale i jedno kolo, isto odradila strava posao. Danka Kovinić igra protiv Šmidlove. Znaš što imam čudan utisak da Danka to može dobije? Pa može. I zapravo čak misli će dobiti. Nije Šmidlova ništa, znaš, specijalno u tom smislu, ajde, ta čehoslovačka škola nije baš toliko pogodna za šljaku, a Danka, osim ako ne upadne u one svoje
samo destrukcije. Danka, bo je skroz okej i razumno da prođe. Kaj Juvan igra proti Badose, Badose igra nestvarno. I prošle godine, u stvari njoj se od Beograda otvorilo, je li tako? Počeo da igra sjajan tenis. Šiontek risk? Ajde da vidimo Šiontek, da li može da je nadjača risk? Ma kako ne. Cicipas Kolar, to Stefano sad dobije 3-0 posle one drame proti Mosetija, sad će da mu tako lepo legne, sad će da bude lagano. Čila protiv Fučovića, to Čila dobija, mislim, bez problema. Trebalo bi. Da. I odigraju prethodno kolo kao Satić. Lep. Sinner, Krbajec, Ben i tako dalje, tako dalje. Kiz, Garcia, dobro. Mimo finih mečeva. Kao što rekao smo, nećemo da radimo ove vlogiće svaki dan, nego svaki drugi dan, dakle pratimo taj neki, da kažemo, Novakov ritam. Mada ima i tu još dosta dobrih mečeva. Sljedeći je preko sutra, ne znam kako ćemo preko sutra da uradimo iz jednog... Uradit ćemo nekako, ali objasnit ću vam zašto zapravo. Reći ću vam se samo, zašto će biti neobično, verovatno. Da, ali da ne najavljamo sad. Nećem da najavljamo. Lep je povod, u svakom slučaju, ne brinite, sve je cool. Tako, izvršujemo pre mrak. Sad će mrak. Znaš ono kao kada se vratim kući iz školskog, kad se upale svetla napolje, tako da tu smo negde na tom vremenu. Na mleko i crtači. Na mleko i crtači pre dnevnika, malo smo probili to, ali tu smo negde. Vidimo se preko sutra, veze. Ćao!